će venit antirazboja o problema in Srbija. Ja planiram da putujem posebno u avgustu, da uopšte ne planiram da odlučujem to prilikom jednog kretanja, zbog toga što imam neke porodične situacije u različitim zemljama. A, apsurdno je tvrditi da sam ja neka opasnost za državnu bezbednost a istovremeno me pustiti u Srbiju pod pretnjom da ako izađem